tu v okolici? Je, ne znam ja. Pa kak dugo već to... Pojma, ja sam spal, to je zraslo. Je, pa ne raste to prek noći. Je, nego kak da. A prek noći? Da. Mire, bomo i mi pustili. Da. A ako se moraš odlučiti, pusti. Je. Nikaj loži. Ne. Mazat nečim, da samo prek noći zraslo, ako ja uđem. Zraste to. No, ali ima jedna mast posebna. A ima? No. Ali to se ne odaje tajna. Evo, zna i on, ali ne. No, ali mislim, dok, po cijelom ovom, dok smo ili malo smo vidjeli te brkove, znači da... Ne? A, privlačni su. Je, je. Dobro, duše nam da su privlačni, to mi je jasno, ali duškim ne znam. Pa tak smo se i mi... Da u pletenicu onak probali ili neke. Se kaj splele? To mi je, unuka mi je bila... A je? Je. Splela pletenice. Ona se igrala tak malo. Je. Splela. Zapravo, bre, kaj dobro. On se sviđalo to, nije? A? On se sviđalo to, dok je bilo tako? Ma ne, meni ovak nek budu oni raspušteni. A-a. Znaš, dok je bila korona, ono, ja nisam masku nosil, ja sam... Aha, ovak si ga deo. I to je bilo mjesto maske. A znači me češnjate, pere, kak je, pa, njegujete? Normalno pereš, kak da, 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 da. Ko su tako i to... Glavu, veš mašinu i... Moraš to dobro održavati, ne ne biti kako to... Pa normalno, treba, za sve treba nekaj imati malo brigu. I stanem. I stojim, čekam da zide, ali ovaj, el bi zišel, el ne bi rekao, pa tvoje posel točiti, ne bih ja sam točil. I zide on, unim, gledi on mene, i vidim ja, znaš, drži pištolja, puni rezervara i na lukava se na registraciji, na tablici. Pa veli, ne ste valjda zlike došli tu, dobro, ličani. Da. Rekao, jesam, idem usput baš. A, veli, čujem, ja mam pogovoru da ne ste vi zlike. A kak se zovete? Brodarić. Brodarić? Josip. Josip Brodarić.